Uvijek je zadovoljstvo, Darko, naravno kao profesora Krajića, sada, pošto se nalazimo u muzičkoj školi slovenski, međutim, ono što je jako aktualno i lepo, televizija Hram inače propratila festival koji je otpočeo u Prizrenu, a ja sam tu u suštini malo da se pozabavim tvojim darom i tom nekom, kako bih rekla, prevazilaženju, znači, ogromna karijera, kako bismo rekli, dugogodišnji staž u renesansu, profesura i evo ga sada još jedno krčenje puta. Nije lagano, međutim, kako je došlo do te ideje da se to nastavi u Prizrenu? Pa Bojan koji u stvari okreće pedale, koji je glavni izvođač radova, me zamolio da eto u tom nekom segmentu izbora umetnika koji bi učestvovali na festivalu da mu pomognem, da ne bi pravio greške što se tiče epohe i tako dalje. Tako da, eto, u tom smislu sam ja uskočio da pripomognem. Prve 2 godine je Bojan planirao da to budu 2 dana. To su poslednji vikendi u avgustu, subota i nedelja, po 2 koncerta, a sada je on želeo da to proširi na 3 večeri, petak, subotu i nedelju, tako da će to vratno biti 5 ili 6 koncerata i ja sam onda napravio neki predlog i razgovarao sa kolegama. To je, da tako kažem, neka prečica i što se tiče i poznavanja ljudi i zbog samih uslova, da bi ljudi bolje razumeli ceo festival i da bi napravili neki kompromis što se tiče uslova. Jasno. Uslova što se tiče ovih prizemnih stvari. Jasno. Znamo svi da je jako teško vreme, ali otići u Prizren i sada tamo se okupljati muzičare, to je ne samo muzički poduhvat, nego jedan društveni, sociološki. Da, pa ideja je sad sledeća, znači mi ćemo pokušati taj festival da održimo, da on opstane, pošto već 2 puta se desio, desit će se, hvala Bogu, i 3. put i verujem da će to postati tradicija. Oni žele da svaki put bude neko veliko ime, poznato ime. Ali ono što je bitno to je da ja prvenstveno predlažem ljude odavde. Naši ljudi koji već u Beogradu postoji nekoliko ansambala. Znači od ansambla Renesanse već nastalo nekoliko ansambala koje su naši bivši đaci, sadašnji kolege napravili, tako da će svakako i oni uzeti učešće ove ili neke od narednih godina uzet će učešće. I naravno ansambli iz regiona, kao što se desilo prve godine zbog tog Dragana iz Prizrena, koji je zabeležen kao, ostao je zapisan kao svirač iz Prizrena koji je svirao po ulicama Dubrovnika i koji je svirao na kronisanju cara Dušana. Onda su simbolično oni pozvali ansambl Minstrel, koji je, da tako kažem, nastao u Dubrovniku, a kasnije su se, kako su odrastali, kako su otišli na studije na Muzičku akademiju u Zagrebu, onda su oni, ansambl se, da tako kažem, preselio u Zagreb. Pa je delimično u Dubrovniku, delimično u Zagrebu, i onda, a ja sviram sa njima i onda sam tako je došlo do tog spoja. Do tog spoja, naravno, tu je bio i Renesans. I to što se tiče te prve godine, najznačajnije je bilo što se srednjeg veka tiče to što se dešavalo, onda sam ja Bojanu predložio već za prošlu godinu da učestvuje jedan ansambl srpsko-hrvatsko-slovenački ili slovenačko-hrvatsko-srpski kanso,
koji je snimio Cantigas de Santa Maria Alfonso El Sabia CD, pa je praktično taj program izveden dole u Prizrenu. Ove godine je planirano da dođe ansambl Muzikantika koju vodi Vera Zloković, zatim biće jedan slovenački ansambl, to je onaj delovi onog ansambla Kansu, srpsko-hrvatskog slovenačkog, pa oni imaju svoju ekipu, oni će doći tu, onda je takođe naša flautiskinja Karolina Beter, koja je sad trenutno više u Berlinu nego što je ovde, nju sam zamolio da ona gore isto organizuje jednu grupu svirača, tako da će oni doći ove godine u Prizren, a iduće godine će verovatno, pošto je jubilarni renesansova godišnjica, znači, eto, pola veka renesansa, to sad lepo. Lepše mi to zvuči nego 50 godina. Zvuči onako ozbiljnije. Ozbiljnije, da. I četvrt veka mi je lepše zvučalo nego 25 godina. I tad sam svirao, evo i sad. Ne, ali pola veka, godine tako da će sigurno, verovatno će renesans jedan, možda čak i dva programa će izvesti, nadam se, iduće godine, onda tu postoje i ti mlađi ansambli koje vode neke naše mlađe kolege, odnosno neki naši bivši učenici i oni će, verovatno će i oni uzeti učešće iduće godine. Ali gledat ćemo u svakom slučaju da neko bude ne samo iz regiona, pokušat ćemo iduće godine da dodignemo na još jedan viši nivo. Ove godine... Kao što je bio Edin Karamaz. Tako je. Znači, Edin je bio, prve godine je bio Slobodan Trkulja, koji je, to je, da tako kažem, taj world music, ili etno neka muzika, i naravno on je već planetarna pojava sam za sebe. Prošle godine, odnosno ove godine je bio Edin Karamazov, a sada ja ću pokušati za iduću godinu, makar mislim, možda je tu utopija, ali pokušat ćemo da stupimo u kontakt sa Jordim Savaljom, pa da pokušamo da eventualno, ukoliko nam to finansije budu dozvolile, da pokušamo da jedno tako veliko, da kažem možda i najveće ime u svetu rane muzike da dovedemo u Prizren. To bi bilo fantastično. Ali imamo i za cilj još jednu stvar, da ne bude to samo da mi sad tu dođemo, odsviramo i odemo. Znači, ja sam stupio sa svojim kolegama iz Prizrena, kontakt dvojica kolega gitarista koji dole predaju gitaru, koji su đaci mog kolege koji zajedno studiraju u Zagrebu, Džedetovi, bivši đaci, oni su sad odrasli ljudi, Elvis i Julijan, i oni su mi rekli da dole takođe u Prizrenu postoji jedan ansambl. Tako da ćemo pokušati da to podržimo, tako je, da ih zamolimo da, ukoliko to postoji i dalje, načao sam da postoji dole u Prizrenu takav jedan ansambl, i to je to, tako da ćemo zvati i neke ansambl, i tako da ćemo vjerojatno svake 3-4 godine, pošto nema sad tih ansambala bezbroj u regionu, kad kažemo u regionu, mislim na prostor bivše Jugoslavije, pa će se onda ponavljati na svaki 4-5 godina, eto, renesans će biti ponovo, pa će, i onda će to tako ići u krug, pa ćemo se, nadam se, će se proširivati. Sad dole sad ne znam da li dole Umprofor ili Koli već, oni takođe, mi ćemo zamoliti ambasadu te zemlje, čiji su predstavnici vojni u Prizrenu, takođe oni da podrže festival. Prošle godine su to Mađari. Mađari su postavili jedan svoj ansambl. Ove godine se Mađari opet nudi, ako su sad ove godine Nemci. A upravo zbog toga i Karolinu Beter sam zamolio, zato što sad nemačke vojne snage su dole u Prizrenu, onda sam zamolio Karolinu da ona dovede taj neki nemački ansambl iz Berlina. Nije lagano, sad ste rekli neke stvari koje su van onoga što vi doživljavate u Beogradu. Ipak imate jednu sasvim drugačiju situaciju, ali vrlo delujete i vi i vaše kolege da želite da to tamo uspe. Da, apsolutno. Zato što je to jedan čudesan prostor. Ja mislim da to piše na sajtu festivala, kratko sam rekao, to je taj kamen, to je ta zemlja, to je to vreme, to je taj duh. I kogod dođe sa strane, zaista niko ne ostaje ravnodušan. Nije bitno da li je iz Srbije ili je bilo gde iz sveta da dođe, znači nikoga taj dole ambijent ne ostaje ravnodušan. Dakle, to je mesto u suštini gde muzika dobija svoju pravu, još veću vrednost. Tako je. I simbolično smo hteli ove godine, ne zbog samo ovih vojnih predstavnika Nemačke u Prizrenu, nego smo hteli da dovedemo jedan nemački ansambl, zato što je
eto, dole je, pored Prizrena, je bio sahranjen car Dušan, a znamo da njegova garda, znači njegovi najbliži, da tako kažem, čuvari, njih je bilo oko 300-400, su bili nemački vitezovi, koji su ga praktično čuvali i zato smo hteli da pozovemo jedan nemački ansambl. Eto, prve godine je bio taj Dragan iz Prizrena, koji svira u Dubrovniku, pa smo zvali Dubrovački ansambl, pa evo sad će se zovemo Nemci zbog te telesne garde i tako da iduće godine neće pasti nešto drugo na pameti. Ima puno preplitanja. Deluje kao da se to prožimenje potpuno prirodno dešava. Znači, neko bi rekao kako se sve to sklapa, međutim, vi kao da na terenu u suštini dolazite do još ideja. Da, u suštini sve je sklopljeno odavno, u životu je sve sklopljeno i svi ti narodi su pomešani i to je naprosto jedna kultura prošima drugu i teško je da se tu vući neke granice. Političari vuku granice, a za muzičare ne postoje granice i za muziku ne postoje granice. Kako ne, ali vraćam se dakle na taj prostor. Ajde malo da približimo prvo kada se festival održava ove godine i svako ko bude, naravno mi ćemo u suštini jasno i precizno najaviti sve, nego da približimo Beograđanima, da približimo u stvari ušte ljudima u Srbiji, da se na Kosovo može otići, može se doći na festival Prizren i na taj način se u stvari podržava naša kultura na tom prostoru koji je uvek pod znakom pitanja. A vi to što radite je stvari najbolji način kako da mi sačuvamo u stvari našu tradiciju. Da, tako je. Znači, ja sad nisam pogledao kalendar, znači poslednji vikend u avgustu. Avgust je znači. Petak, subota, nedelja će biti festival. Ono što je vrlo kvalitetno. Prve godine su tu uglavnom bili naši ljudi. Naši ljudi i, da to kažem, ti poklonici koji su odlazili dole na manastir na Kosovu, pa su svratili autobusom. Bilo je 30 do 50 ljudi u publici, što je ogroman broj, imajući u vidu da je u Prizrenu, ja mislim sad već, bojim se, i manje od 20 ljudi koji tako je. Ali ono što je odlično ove godine, to je da su Prizrenci došli. Znači da su Prizrenci došli, evo te moji kolege koji sam spomenuo, oni su doveli i svoje učenike i roditelje, tako da taj neki... Prihvatili su to kao svoj događaj. Tako je. Mislim, to jeste poenta priče. Ne sad da mi dole odemo i da... Stvari jeste, tako je. Nego da je to jednostavno festival kao i svaki drugi festival u svetu, koji nema granične, političke ili bilo kakve druge predrasude, nego to je jednostavno festival rane muzike. Koji je u suštini na pravom svom podneblju. Koji je upravo na idealnom mestu. Na idealnom mestu. Na idealnom mestu. Kad kažemo kamen i kad kažemo to okruženje, stvarno mnogi ljudi koji dolaze iz Prizrena, svi kažu koliko je tu stvarno istorije, tradicije i tu je neka veća inspiracija. Ima li neke želje ili možda u budućnosti da se stvara neka nova muzika koja bi bila inspirisana srednjevekovom muzikom? Pa, evo, ove godine će već biti takvih kompozicija u programu koje su upravo inspirisane Prizrenom, tako da su to, da tako kažem, neosrednjovekovne kompozicije koje će se izvesti ove godine. Eto, to je ovako jedna zanimljivost koja će se desiti ove godine. Neću da najavljujem unapred, neka to ostane iznenađenje, neka to bude onom izveštaju posle festivala, neka ostane za tu priču. Svako ko bude želeo još malo da razvije temu, znači imate sajt koji je naslov sajta je... Jeste, Medimus, odnosno to je, znači, srednjovekovni festival u Prizrenu. Srednjovekovni festival u Prizrenu. Kako vam izgleda uopšte, koliko ste zvučni ili javni ovde u Beogradu, se o tome priča, ili imate podršku Ministarstva kulture, da li ste se nekome obraćali? Ako prve godine su dobijena sredstva od Kancelarije za Kosovo i Metohiju, druge godine, nažalost, ne. Ne znam koji su razlozi i sad ne mogu da ulazim u to, to je Bojan. Ja radim lakši deo, umetnički selektor ili direktor, kako god se da zove. Mnogo mi ozbiljno zvuči kad se kaže direktor, jer stvarno nisam sebe nikad doživljao tako i niti doživljavam sebe tako, samo stvarno pomažem da, eto, nekom prečicom dođemo do pravih ljudi, do pravih kvaliteta i da te naše kolege, nije bitno da li su iz Berlina, da li su iz Španije, da li su iz Slovenije, da dođu po što povoljnim uslovima, što povoljnim finansijskim uslovima za nas. Znači da to su zaista krajnje simbolični
honorari i zaista su im beskrajno zahvalni zbog toga. Pa dobro, to jeste jedan podvig. Dakle, i oni su svesni da je to jedna potpuno izmenjena situacija i da je to jedna, u stvari, borba za opstanak kulture. Znači, nikakve veze nema sa svim aktuelnim gibanjima. Pa, mislim, gibanja će biti. Mislim, uvek. Gibanje uvek je bilo i kroz ove vekove. Znači, nismo mi sad tu ni pošteđeni, niti smo privilegovani. Ljudi su uvek prolazili kroz teškoće i muzika je ta koja je opstala i koja je spajala ljudi i spajala vekove. Kako da ne. Vraćam se na instrumente, pošto se nalazimo u muzičkoj školi i to je mnogo lep prostor. Pa naravno, ima tu naravno i kolega i ta radost, Darko, kod tebe ne prestaje. Znači, bez obzira što je stvarno, evo, kad smo rekli tih pola veka koje očekuje renesans. Da, to je veliki datum. To je veliki datum. Da, impresivno, zaista impresivno. Ja se uplašim kad 50 godina, ja nisam od početka, sam od 84. godine u toj muzici, ali zaista od 69. do 84. ipak prošlo. Šta vas to spaja, Darko? Svi se pitaju, ja znam od 85. otprilike, koliko je svako od nas mogao sa strane da vas prati i gleda, nekako iznova bilo je puno ljudi različitih, je li tako? Evo i Karolina je jedna od poslednjih mladih dama koje su sarađivale. Pa jeste, nam je bila gost na koncertu, pa da, 65 godina. Ali mislim, to prolaženje kroz ansambl. Pa... Vi ste ostajali. Da, ova je jedna postava već dugo svira, u neizmenjenom sastavu, mislim, negde uz naravno dodatak mlađih kolega, ali ova starija baza je negde od 93. godine. Znači, to je već za poštovanje. Znači, neizmenjen instrumentalni korpus uz dodatak mladih kolega koji dolaze i koji su budućnost ansambla, koji su, to je sad jedan, da tako kažem, prelazni period. Znači, ovi stariji, neki su već u penziji, formalno, ali formalno u penziji, znači ljudi sviraju i sviraju odlično i nikad bolje. Da tako kažem, tako da živeće renesans. Ja, naravno, ima tu i mladih ljudi. Biće 60 godina, sigurno. To ne sumnjam, nego taj neki, kako bih rekla, spona, neka zajednička, svi ste vi različiti kao muzičari, to svako ko vas poznaje može da kaže. Međutim, vas ipak na kraju nešto okupi i vi kažete, nema problema, idemo dalje. Jer znam da nije lako. Jeste, svi imamo različite ćudi, različite godine, različite interesovanja, različite ukuse. Različite estetske kriterijume oko izbora programa, oko svega toga i mi se tu sukobimo. Nekada je vrlo otvoreno, nekada je vrlo dramatično, to izgleda kada neko to posmatra sa strane, ali nekako ta muzika, ta ljubav prema muzici to sve pomeri i to, kao i oni vekovi kojima sam pričao, tako isto i muzika nekako to sve natkrije i taj neki, nisu to lični sukobi, to su sukobi na, tako kažem, na interpretativnom planu, ja se bar nadam. Svako se bori za neko svoje, ili tako, mišljenje? Nije to ni borba, nego to je jednostavno samo jedno javno iskazivanje svog mišljenja. Pa sada, znači, logično da će mlađe kolege, tu mislim na Jovana, na Srđana, prvenstveno njih dvojicu, jer nisu sad najduže sa nama od ovih mlađih, znači, nekako očekujem da će sad oni dolaziti sa što više ideja, ja jedva čekam, znači, jer naprosto informisani su od nas sa nekim novim tokovima. Sa novim tokovima, tako dalje, sveži su i ja verujem da će tu da će se napraviti spone, da. Ne, spona postoji. Spona postoji, nego da je to jedan prirodan nastavak. Prirodan nastavak i ove škole u kojoj smo sada nalazimo, znači odsek za ranu muziku u muzičkoj školi Josip Slovenski, koja je praktično najvećim delom članovi ansambla Renesansu otvorili taj odsek, pokrenuli. Koje godine je to bilo? To je bilo 94. godine.
zanimalo oko pevača u renesansu. Dakle, oni su se stalno menjali, je li tako? Jeste, oni su se možda najviše menjali, ali to je isto jedan prirodan proces, jer pevanje je isto, radni vek pevača je ipak nešto, da kažem, beneficirani radni staž. Oni u odnosu na nas instrumentalisti, kako oni u šali kažu, ipak oni ne mogu da menjaju glasne žice, kao što mi možemo da menjamo ove žice. Tako da i njihovo to interesovanje za tu muziku je obično vezano za neki njihov period odrastanja muzičkog sazrevanja, ali jednostavno i njihovo interesovanje prerastu u neke veće poduhvate, u neke veće muzičke forme, u operu ili šta li već, ili jednostavno to je jedan prirodan proces. To je jedan prirodan proces koji traje, ali imamo sreću zaista da smo uvek smo imali zaista kvalitetne vokalne umetnike. Možemo se setiti na nekim vašim jubileju, tu Dragana Jugović del Monaco, Pavla Vojka, Đorđević. Ljudmila Gross, jeste, znači nju nikako ne bi bila, onda tu i imali smo sreću da je Aneta Elić isto sa nama pevala jedno vreme i ja ne znam sad za ovih 50 godina moja ideja bila, sad ne mogu da se setim da li je to bilo za 25 godina ili kad li, da pozovemo bivše članove. Da, bilo je jednom prilikom. Jeste, to je baš bila moja ideja i to je bila neka, da kažem, politička finta da neke svoje bivše članove vratimo u bend i tako dalje, da pomirimo muziku i ljude, ali ja verujem, sad nećemo zvati zbog mirenja, jer nema više te vrste. Ne postoji, nije nikada u suštini ni postao. To je malo preuveličavam. Ali možda će biti, ja ne znam, ja verujem da će biti barem 3 koncerta koji će obeležiti taj naš pa veliki jubilej, 50 godina. Ja verujem da će to biti vjerojatno 3 koncerta, pretpostavljam 3 epohe, srednji vek, renesansa, barok, možda čak i 4, možda čak i Srbija ili Balkan, u smislu tog nekog etno repertoara kojim se renesans takođe vrlo ozbiljno studiozno bavio. Kako da ne? Na svoj način i svojom estetikom, znači ne na neki sada. Da, znam, ove tendencije i tako dalje, korišćenja citata i svega, vi imate jedan drugačiji odnos, autentični. Ne ulazim sad u to da li on je autentičan ili ne, ali je naš i mi to tako doživljamo. Napravo pokušamo da to dignemo na jedan viši umetnički nivo. Ne odstupate od toga, iako je puno, nekoliko CD-ova, je li tako, iza vas, je li još uvek ta nemačka izdavačka kuća iza vas, ili ne? Se to menjalo? Pa, to se promenilo, zato što sad više nije komplikovano izdati disk kod nas, tako da nije nam to više nije nam fokus više na tome. Ali mnogo toga je zapisano, ali tako? Pa dosta, ja sad ne znam napamet, jer sam došao malo nepripremljen. Nema veze, ali mislim da je ipak zabeleženo dosta. Dvocifren broj je u svakom slučaju. Tako. Sada kad pričamo o jubileju, kako se osmisliti, kako izdvojiti te epohe i sami ste sad evo rekli da evo sad možda biti 2 ili 3, da li je Kolačeva zadužbina to mesto gde biste vi ili biste izašli na neke druge prostore? Pa to je, nažalost, to ne zavisi samo od nas. To nažalost ne zavisi od nas, jer ti sada savremeni tokovi razmišljanja da pokušavaju da nametnu ideju da nešto se finansijski opravda. Komercijalizacija. Znači, umetnička muzika nikada nije bila po tim plaštoma, pokušavaju da uguraju po taj plašt, ali umetnička muzika je uvek imala svoje mecene. Znači, ako nama Skupština grada, ako nije u stanju da nas podrži, ja ne znam ko bi trebao da nas podrži, mi smo 45 godina, smo imali problem, nismo dobili Kolarac, onda smo napravili koncert u galeriji Freseka, na kojemu su nam između ostalog bili Kosti, Edin Karamazov, Karolina Beter, Smiljka Isaković i tako dalje, ali imali smo tu nepriliku da je, ja mislim, 3/4 ljudi ostalo napolju. Znači, ja imam utisak da smo napravili u Kolarcu da bi Kolarac bio tesan, koliko ljudi je došlo na taj koncert. To nam je bila snažna poruka da ipak ne treba ići u te veće prostore kao što je Kolarac. Ali sad, ako napravimo neka 3-4 manja koncerta, ne znam, zaista nismo seli da razgovaramo o tome. Ja verujem da će biti sigurno jedan koncert u Studentskom kulturnom centru, jer je tih prvenstveno prvih 10 godina
kulturni centar je bio baza, znači ti koncerti prvi su bili, ja to nisam doživeo, ali znam iz priče. Tako je. Ali svakako Kolarac, svakako Studentski kulturni centar i verujem još neki prostor. Nadam se jedan koncert će biti u Galeriji Fresaka, možda u Narodnom muzeju, vidjet ćemo koja će nam sredstva biti odobrena i koliko će ljudi koji vode takve ustanove biti dobronamerni i blagonakloni prema renesansu i prema njegovom velikom jubileju. Što se instrumenta tiče, renesans je, i što se samog ansambla renesansa tiče, koliko je meni poznato, renesans je najstariji ansambl trenutno u Evropi koji svira u kontinuitetu tako dugo. Mislim da ne postoji nijedan ansambl koji svira u kontinuitetu 50 godina bez prestanka. Renesans je uložio velike sredstva u nabavku instrumenta, tako je. To je jedna ogromna kolekcija instrumenta, ali i članovi ansambla, u ovom slučaju ubrajam i sebe, su, pored tih instrumenta koji postoje u samom ansamblu, veliki trud i velika sredstva uložili da i sami nabave neke instrumente koji su u našem privatnom vlasništvu, konkretno laute na kojima ja sviram su uglavnom, sam ja vlasnik tih instrumenta, jer sam umeđu vremenu došao do nekih kvalitetnih rešenja i tako dalje, kvalitetnih graditelja, tako da ogroman je, taj ambitus je stvarno veliki i višestruko se povećao, zaista. Što se tiče ovog dela koji ja pokrivam, zaista je sve pokriveno. Znači i srednji vek, i renesansa, i barok, znači imamo praktično pokriveno sve što se tiče instrumenta. Ono što mene obradovalo, kada sam se obraćao drugim kolegama koji nisu učestvovali na festivalu, kada sam se obraćao sa molbom da li bih želeli da učestvuju, obradovalo me to što su svi oni čuli za taj festival. Znači što su već bili obavešteni, što me veoma obradovalo, tako da to je jedna dobra vest, to samo 2 godine i već znaju za taj festival, to je velika stvar. Pa eto, muzika je samo još jedan začin koji je ulepšao taj kamen, koji je već lep sam po sebi, jer eto i muzika, pored samog ambijenta, i muzika je ta koja daje tu jednu novu mirisnu notu. Mnogo hvala. Hvala tebi, Marina.